Hoće li Jure? Evo, dobar je, šta pa idem. A vidi moj stari, šta? Čekaj, treba li Jank? A, ne znam, vidit ćemo kad dođe. Ovu treba, treba. O, gude! A ja gude! Odmolana je mašina, ne boj se. Samo je daj dime na vezi na ja. Ne vidim jer... Jure. Poludila je, stani, pomalo. Samo je ti daj na Janku. Pomalo, pomalo. Samo polako. Tako, tako, tako da vidim. Evo je. O! Kilo i 40. Čekaj, čekaj da je vidim. Je rolja taj moj štap, Jure? A nije loš, može prvo. Svidio? Vrhunski. Nije bitno štap. Bitno je da čovjek zna uvati. Jel' tako? A šta ćeš? A mala je ta. A... A što je malo to nešto. I ona što je meni ispala, možda je bila isto tako nešto.